u dobrom duhu prošlih vremena javljamo se u sridu. Tako sad negde, sjećaš li se ti onih vremena kada smo gledali ove sinjske alke, pa kad su gađali u sridu, kad su ovo, to je sada postalo tako nacionalni praznik, jel tako, u ovoj Hrvata, međutim, kažu ovi da tamo, kad se trebalo boriti protiv Turaka, Hrvata baš i nije bilo. Pa dobro, znaš šta, nije jedino što su preuzeli od Srba, tako da ne treba se iznenaditi. Da je bilo drugačije, pa da se iznenađujem, ali ovo je baš tipično nešto što su imali svoje istorije, a što nema veze s njima, su uzeli za sebe da bi nešto imali. Šta ćeš, treba ih i njih razumeti. E, ja moram prvo da ti izjavim saučešće, obzirom da ti je, da je umrla, koliko ja čujem, jedna od velikih australijskih zvezda, jesam u pravu. Pa, znaš kako je, ajde, može da se kaže da je velika australijska zvezda, ali ja bih rekao nekako da je ona bila, kako bi rekao, narodna zvezda, kako bi rekao, onako popularna široko među australijskim narodom, i što je zanimljivo što se ajde kod nas dešava. Znači, ona je bila, iako je englesko područje, ipak je bila daleko popularnija u Australiji nego, na primjer, u Americi i Engleskoj. Dok neke druge australijske zvezde kao Kylie Minogue, ona je bila popularna i u Engleskoj, čak i popularnija u Americi i Engleskoj. Međutim, ova nam je, Olivia ostala nekako, kako bi rekao, naša australijska. Prije svega što je ona nekako dete, kako bi rekao, australijske provincije. Da nekako kažem što bi mi rekli, seosko dete, i ona je tako imala neku divnu karijeru da je kao mlada imala tu sreću da nastupi u kultnom filmu koji će ostati valjda za sva vremena zabeležen, Groznica subotnje večeri. Ne, ona je bila, nije, ona je u Briljantinu, Gris, Briljantin, Groznica. Jel tu bila, ja mislim? Ne, samo u Briljantinu. Da. I onda, pazi, to su bila ona zlatna vremena, ja mislim, tih mjuzikla, par kojih je napravljeno, i Xenadu, o mladima u ono vreme. I meni je samo zanimljivo da je moj sin, koji sad ima 30 godina, gledao, na primjer, taj Briljantin, i on je onako bio oduševljen činjenicom da, evo, imaš, na primjer, film koji govori o mladima, oni se zabavljaju, idu na igranke, ne znam, tu vole se, ne vole se, ljubomara, ovo ono, događanja, a zamisli mobilnog telefona i interneta nema. I meni onaj, jer danas ne možeš da prođeš ulicom, ja kad vidim svi brže telefone u ruci, ovi mladi sedmi, njih četiri na klupi, svako po jedan telefon, i uđeš u noćni klub, svako je na sto stavio mobilni telefon i pokazuje slike. I odjednom gledaš jedan film gde se klinci zabavljaju, gde je veselje, ovo ono, a mobilnog nema. I druga stvar, što je danas verovatno velika retkost, da su ti filmovi bili bez vulgarnosti, bez seksualnih scena, bez nasilja, bez golotinje, što danas više nema. Ali je meni tu taj fenomen, i zato nam je bila i draga ta Olivia Newton-John, evo i pune su opet australijske novine, seća na nju, jer ona je napravila, imala je tu zanimljivu karijeru, u stvari da je napravila veliki, veliki uspeh, i posle toga praktično ništa. Imaš ti tako, ti bolje znaš od mene, u muzičkoj industriji imaš tako neke pojedince ili grupe koje su zablistale, napravile nešto i posle toga niko manje više za njih nije čuo, i ona posle toga nije napravila nikakav film, malo se vukla u nekim polu lošim filmovima, snimila neku pesmicu, ali uglavnom je, kako bi rekao, manje više nestala. Ali je zanimljivo da je tamo u Australiji bila popularna onako gost kao na ovim televizijama, ovo ono, ali, pazi, ali, ajde uzmi tipa sada je uporedi, na primjer, sa nekom ovde našom, na primjer, Lepom Lukić, na primjer, i sada kad vidiš nju, ona je bila, znači, onako čak malo i previše, kako bi rekao, konzervativna,
svaki put kad ima intervju, to ko sad imaš intervju sa nekim profesorom u školi, razumeš, svaka reč izmerena, sve lepo, sve fino, ne daj Bože neka vulgarnost ili tako nešto, ne daj Bože vređanje nekog, stvarno nevjerovatno jedna finoća. S druge strane, ona je kao mlada i onako lepuškasta onim mladim godinama, posle tog filma nije otišla kao što se sad radi niti u porno industriju, niti da se skine, niti da ima neke afere sa ne znam kojim fudbalerima ili crncima. I tako je nekako, tako ja gledam, razumeš, ostala nekako čista od tih nekih moralnih padova, što je u današnjim vremenima nemoguće. Nemoguće, pazi, ja to tvrdim, nemoguće, naročito u zemlji Srbiji, da ti sad imaš neku mladu devojku da uspe sada u nekom filmu ili za neku, to bi bilo, evo je na crnogorskom primjeru, na jahti, dupe ispalo, skinula je gornji deo, šta kaže njen dečko, kako je bilo s njim i rastala, bila sa dvojicom, uspela je i tako dalje. I onda meni ostaje ta Olivia Newton-John, iako ajde, ako ćemo ruku na srce, daleko je ona da uđe u bilo koju istoriju sada moderne muzike, ali ostala je meni i mnogim ljudima kao jedna nostalgija za nekim vremenima, nekim mirnijim, nekim kulturnijim, koji nikada više ponoviti se neće. Ja sam, na primjer, evo ti primjer, ja sam danas, ja volim tako kad s tobom pričam, da ne ispada mator čovjek koji sad priča, znaš ono što je bilo pre rata, ja sam danas vidio vest kao voditeljka Pinkovog dnevnika pokazala svoje atribute. Pa ti klikneš, a voditeljka dnevnika je sad slikala se na nekom čanču tamo u Herceg Novom, naravno možda zamisliš kako se ona tu slikala, natrtila se i tako dalje. To je naravno neki događaj, nije ni za kakvu priču, jer se to svaki dan ponavlja i sa pevačicama i sa ovim voditeljkama i ne znam šta, ali eto, pazi, ova naša Olivia, eto, moram da priznaš, razumeš, za divno čudo je sve te izazove, a nije tako baš bilo, na primjer, sa Kylie i ovim ostalima, ali ona jeste. I svaka njoj čast, i zato bi, eto, voleo, eto, dosta smo je pomenuli u današnjoj emisiji, i nažalost, eto, moje zaključak, to je nešto što više ga nema. Taka situacija. Ja moram ti biti nešto, zato što si spomenuo Lepo Lukić. Lepo Lukić je velika, velika diva naše ove narodne pesme. I nikad nije pravila nekakve skandale. Pa dobro, pazi, ali na primjer Lepa Lukić je pojela, ja sam je retko gledao, stvarno, izvini, ali nije mi ona nešto omiljena, ali na primjer ona dođe gost na nacionalnoj televiziji koji svoj gledaju i ispriča vic koji je takav vulgarnost da ti ne bi deci ispričao da se ne sramotiš, razumeš, jer ona poznata po pričanju viceva, na primjer, i to sve gori od goreg, usput poznati kao poznati kockar, naravno, najveći. Svako ima neki porog, znaš, ne bi ja... Dobro, i svako ima ova malo više, ali opet, izvini što sam, upravo si, nisam baš trebao lepo da pomenim, ima tu boljih primjera od nje. Toliko ima raznoraznog ološa da, ne, zašto bi lepo spominjali koje... Jeste, upravo si, upravo. Naravno, kad već gospođi u nekim pristojnim godinama, mislim da nema razloga. A drugo, znaš šta, kako bi ti rekao, lako je, sam si rekao, znaš, ok, ja sam gledao te Briljanten više puta, slušao tu muziku i tako, ali... Ja sam ga i zaboravio, ako ćemo tačno, ali da ti kažem jednu stvar, ona je u tom filmu, meni ona nije bila posebna glumica, što se tiče pevanja, dobro, to je ok, ali ja ne znam, znaš, ona meni nikad nije bila jasno čemu ta tolika... Ona zaista posle Briljantina i posle teksta na Donas, koji čak je prošao za to na Zapoženo, ne znam da li se više negde pojavljivala. I onda ako gledamo tako, znaš, spomenuo ste Kylie Minogue, koja je meni onako estetski mnogo bliže nego Olivia Newton-John, ne znam, znaš, ono, lako je ostati čist kada nemaš iskušenja, znaš, da je ona otišla možda u Ameriku, da je napravila neku veću karijeru, da je obišla svijetom,
veliko pitanje u kom pravcu bi to išlo. Znaš, ovako, ti si snimio tu nešto, lokalni si heroj, ostao si u tome, ali u svakom slučaju treba pozdravljati, pozdravljam pristojnost, i eto, žao nam je što je još jedna pristojna osoba otišla, ali Bože moj, ja se ne slažem s tom, ja mislim da kada ovo vremena dekadentnosti prođe, mi ćemo se opet vratiti pitanjima morala, časti, svega ono što treba. To je prosto tako neki istorijska neminovnost. Ne, ja se ne pazim, ajde, što je, vidim da u novim nekim komentarima koji idu za ove naše priče, da ima dosta ljudi koji je simpatično to što se ja i ti posvađamo. Ja sam, što se toga tiče, pesimista. Ja ne mislim da će ovo da ide kako ti kažeš u nekoj sinusoidi, znači da će da stigne do nekog maksimuma, nekog nemorala, pa ćemo da se vratimo na neka normalnija vremena. Ja mislim da će ovo da se desi kao u rimskoj državi, da ćemo da idemo do vrhunca perverzija, i to zahvaljujući pre svega, tu je ovako udarna pesnica ove parade srama, gdje će da se iskidaju i prave perverzije ne znam koje, i onda ćemo kao i rimska država jednom da toliko zaglibimo u taj nemoral da ćemo onda i da propadnemo. Ja sam tu pesimista, za razliku od tebe koji misliš da će ovo ipak jednom da prođe pa ćemo da se vratimo u normalu. Ja ne mislim, vraćanja nama u normalu više nema, mi smo toliko odmakli da to nema nigde. Ajde da ti sad da ti ispričam jednu simpatičnost. Ja ovdje nisam bio u Australiji 20 godina i dođem posle 20 godina i slučajno, jer ja to stvarno ne gledam, uopšte ne gledam, tu mi je tetka sa sela koja ima 70 godina iz Lunjevice. Znači i to pravi kajmak i to, pa došla u Beograd. Znači ajde da kažemo seljanka žena, ne mislim u lošem smislu, nego živi od zemljorada. I mi gledamo zajedno neku Pinkovu, neki program tamo, i imaš voditeljku i nekog tipa, a ona vodi taj razgovor za kao kafanskim stolom, u stvari u kafiću. Ja sad vidim da su ovoj kratke pantalone i da se vide one gaće koje su izašle napolje. Tačno se vide one gaće, znaš, gore izlaze od dupeta. Ja onako zaostao čovjek, zaostao ko onaj za ovcama, zaprepašćen, mislim kao ostali nisu primetili, kažem ej, vidi, ovoj se vidi gaće, ej, pazi, videju se gaće. Meni pokojna tetka sa sela, pazi, pogleda me i kaže, ju, kaže, sinko, što si ti, kaže, zaostao, pa kaže, to je sad normalno. E sad, ako smo mi došli do toga da je normalno da se te gaće vide, pazi, ili da je normalno, što uopšte ja ne mogu da kažem da je neprijatno, ali da ideš ulicom i da se sada prave taki šorcevi da se iseku sa strane da bi se dupe celo videlo, ako smo dotle išli, znači idemo i dalje. E pa ćemo da vidimo što će da bude za par godina, ali da se vrati na ona vremena, to neće. Znači, po meni, a najviše zahvaljujući ovim pederima i lezbijkama, koji su najperverzniji ubedljivo. Oni su vodeća snaga u tom guranju u perverziju. I ajde, Bože zdravlja, samo ako dođu u ovaj Beograd pa da vidimo, ja tu očekujem onako ekstremne primjere i skidanja i golotinje i ne znam čega. Ali izvini sad, ajde da pređem na ovu temu, jer da ne ispademo mi malo neki, kako se to kaže, pobični za ove homoseksualce, homofobični, ali ipak evo vam, za mjesec dana nam stiže Euro Pride, znači najveći pederski skup u Evropi ovdje kod nas, i mislim da uopšte nije sada opterećenje da sad o tome pričamo. Ja bi tu sada pohvalio, ali ti opet se buni pa šta ćeš da se svađamo, ja bi se pohvalio to što je stiglo meni preko ovog Vibera i poslao ja drugima i drugi meni, pa mi se i vratilo, znači to ide okolo, da se u Valjevu 28. augusta na Veliku gospojinu
organizuje posle službe Božije litija, kako bi rekao, protiv ovih pedera. I tu organizatori po meni, ajde možda je to nekom i glupo, ali meni nije, da kažu da nema organizatora, da nema nikakvih organizacija, nikakvih predstavnika nekih organizacija, grupa građanja, ljubitelja, ne znam, ovoga, onoga, da svi zajedno, bez ikakvih vođa, dolaze tamo i kako su oni rekli, svi oni koji veruju u vladiku Nikolaja, da dođu i da se tamo skupe. I po meni je to zato što mi imamo, stvarno je ružno da ovdje sada bilo koji pokušaj da se nešto organizuje, mi ne daj Bože kritikujemo ili da kažemo da možda i nije tako i da može bolje, ali mi stvarno onaj što kaže ko se na mleko peče i na jogurt duva. I mi smo, ti si me, na primjer, ti si meni pokazivo da tebe napadnem tu, na primjer, šta je stajalo ispred, na primjer, nekih naročito ovih ekoloških protesta, ko se uvaljivo na tako neku stvar koja je u stvari jako, kad vidiš ti razlog da mi idemo da se bunimo, što će da nas potruju ovdje i iz vazduha i iz zemlje i da će i vodu da nam potruju, naravno da je to razlog da idemo sutra svi, da povedemo decu. Međutim, naravno, oni tamo koji drže službu, duboku državu, isto to znaju i to bolje nego nas i odma tu ubacuju svoje elemente da bi taj protest kontrolisali. To je šta god se pravi. Da li se pravi za sečenje drveta, za vazduh, za pedere, ne znam smisliti nešto, za pomoć Rusiji ili šta znam, uvek, pazi, za to se nađu bez izuzetka, razumeš, oni koji su tu došli da odrade posao koji im je objašnjen od službe. E, ovi mi sada deluju valjevci sa ovim da su isto to shvatili koji ja i ti i da su odlučili, slušaj ovdje, niti će neko da drži govor, niti će neko to da se trti da objašnjava što mi idemo i zašto. Ja ne znam čemu sada diskusije da se skupimo nas 50 i da svako po 10 minuta objašnjava zašto da idemo na taj protest kad je to jasno u tri rečenice, jasno je da treba da se borimo protiv počasti, tu nema sada tu nekih dilema. I zato ovi u Valjevu to odlično su smislili. Ali ja bi tu dodao da mi sa ovih sa ovog našeg portala pozovemo da se u svakom gradu u crkvi, pazi, ajde na Veliku Gospodinu, to je onako crveno slovo i onako bi vernici trebali da dođu na službe Božije koje se tada svuda organizuju i da se svi dogovore posle službi da se svi skupe ispred centralne najveće crkve u tom kojem gradu, svaka ima neku sabornu crkvu i da se tamo kao u Valjevu naprave litije, tako da mi na Veliku Gospodinu, a odličan je i da upotrebim srpsku reč tajming, jer je to nedelju dve pred paradu i ako ćemo tačno, to nam je zadnji moment da napravimo neki iskorak ozbilja. Zadnji moment da to uradimo i ako bi se u svim crkvama u glavnim gradovima skupilo po par hiljada ljudi par na svakom mestu, to bi onda mora se priznati bio ozbiljan znak crkvi i državi da žurku ovu pedersku ukinu zabranu. I naravno mi bi u Beogradu ovdje trebali da napravimo to u hramu Svetog Save, znači odemo na službu Božiju za Veliku Gospodinu i posle toga tamo na platovu da napravimo te litije i lepo krenemo onako nizbrdo do Slavije, produžimo pravo do Saborne crkve i ispred Patrijaršije da završimo litiju i ne trebamo, ne daj Bože, ni da pravimo bilo kakve incidente, nemire, ne treba ni nešto da vičemo nešto i da se deremo, jer to
ne pristaje litijama, nego u jednom miru eventualno mogu ovi napred, ako umeju da pevaju crkvene pesme koje tome priliče, i u tom miru samo da prošetamo. Ništa više, da prošetamo do Patrijaršije i da pokažemo koliko nas ima. Eto, to bi ja, na primjer, da mene neko pita, to bi ja tako praktično smislio, ali nisam ja smislio, nego nadahnut ovim ljudima iz Valjeva koji će to da urade. A inače ja, sad Bog je to tako ugodio, ja ću taj dan 28. na Veliku Gospojinu da budem u crkvi svetih apostola Petra i Pavla u Dobrinji. U Gornjoj Dobrinji, to je crkva koju je sagradio gospodar Miloš i 1822. i sad je 200 godina od tog datuma. E sad ja nisam siguran, pretpostavljam da će sigurno tamo da bude nadležni episkop Justin, a verujem da bi trebalo na 200 godina, ako mu Aca ne odredi neku drugu dužnost, da dođe i njegova svetost patrijarh Porfirije, da ajde najvećem vladaru koga smo imali, da kažem, u novijoj savremenoj srpskoj istoriji, da da na neki način obeležimo 200 godina te predivne crkve u Gornjoj Dobrinji, i tamo ću da budem. I opet ja mislim, ne mogu da verujem da će i ta proslava da prođe, a da se ne potegne i to pitanje, i da nam taj Justin u svojoj besedi posle službe Božije, ili ako bude patrijarh, ne kaže i šta je nama pastvi činiti u narednim nedeljama kad nam dođu braće i sestre, gosti naši iz cele Evrope. Naravno da treba, ako ništa drugo, ako nema nikakvih manifestacija u našim mestima, naravno da treba otići do Valjeva, dati podršku litijama u Valjevu. Ali pazi, za razliku od tebe, ja moram da priznam, sam ja uvijek malo skeptičan kad niko ne organizuje naš masovne skupove. Jer to meni uvijek liči na ono, svačije, pa svačije na kraju ne bude ničije, znaš, ono, i onda se tako i ponašam prema tome. Sa druge strane, to nije zamišljeno loše, znaš. To je zamišljeno nešto kao, kako zvanično. Pričaju su počeli litije u Crnoj Gori, naravno nisu, naravno tu logistika bila mnogo zbiljnija, naravno je to Amfilohije sve dobro odradio kako treba. Ali opet, nisam protivan toga, apsolutno podržavam bilo kakvu akciju u tome da se spreči, ta parada ili već kako ga zovu, desile. Jedino što kažem, ja sam malo plašen da kad su te priče, ajmo svi, a ne znaš ko te zove, onda, znaš, nekako nisam baš ubeđen da tu postoji neki veliki uspjeh, da tako kažem. Jer vidi, nemoj da zaboravimo jednu stvar, mi smo imali priču tako pre neki dan o krvavim litijama. Tamo se tačno znao titular, znao se ko poziva. Ono što je dobra ideja organizatora, to je ono što smo mi u onoj emisiji govorili, a to je da bez crkve ne može to da se organizuje. I sad ono što je loše, u tvojoj priči, dobra ti je ideja da se skupimo na liturgiji u hramu Svetog Save i onda polako da se krene. Međutim, znaš, da bi litija bila, to moraju da vode, ali tako, sveštenici, moraju da postoje barjaci, mora, kako da kažem, da se ispuni forma, da bi to bila litija. Sad to neko zove krsnim hodom, što je takođe jedna podmetačina klasična, to nikad mi nismo imali krsne hodove. Krsni hodovi postoje u Rusiji, to je sad ono, videla žaba da se kome potkiva, i sad mi pokušavamo nešto tu da izmislimo, da nabacimo, nema potrebe, mi imamo naše litije i od uvek je tako bilo i treba da se držimo toga, a ne da smišljamo koje kakve i da gledamo šta drugi rade. Dobro nam je išlo dok smo držali, dok su litije održavale, dobro nam je išlo dok su bile
dok su bile redovne i ne vidim zašto bi to menjali, hajde samo da se vratimo toj dobroj praksi. U svakom slučaju, opet ponavljamo, znači to bez podrške, zvanične podrške crkve, pa makar i nezvanično, u smislu da je taj jerej koji je zadužen tako, za hram Svetog Save, ne da podršku logistiku, to teško da može da se udrži. Znaš, jer sam si rekao i sam si odlično primetio, lepo je to dok se deli po Viberu i tako dalje, ali možda dok nema malo ozbiljnijih akcija reklamiranja, objašnjavanja, pričanja, jer ipak ja mislim da većina ljudi ne shvata, iako su protiv toga, negde osjećaju, znaš, da to ne treba, ja mislim da većina ljudi ne shvata zašto treba da se pobune protiv toga. Znaš. Ali nema da izvini sad, da te prekinem. Da li ti misliš da je moguće da su ovi iz Valjeva, ajde sad batamo sve za njih, oni su jedini sada to potegli. Da li je moguće da su oni ovo napravili, ovaj poziv, poslali svima, a da nisu imali nikakvu konsultaciju sa lokalnim sveštenstvom i crkvom, nego im palo tako na pamet da to rade, a da crkvu i ne pitaju. Meni to ne ide, pazi, jer verujem da su ti ljudi koji su to organizovali, verujem da su vernici, kao što si ti vernik. Ja ne mogu da verujem da vernici, pazi, da vernici, da istinski vernici, pazi, da to organizuje, razumeš sada, neki radikali ili ne znam koji u Boga ne veruju, onda bi pomislio ovi to sami naprave kući, te izmisle, odštampaju te ikone pa idu. Međutim, ovi ljudi mi deluju i to Valjevo, ajde, u njih imam neko poverenje da oni imaju vezu sa crkvom, da su to vernici, i ja se slažem s tobom da ako ne postoji blagoslov crkve, onda litije ne mogu ni da se prave. Crkve bez litije to ne ide. Ja se s tobom slažem, izvini što to nisam rekao, znači sve je ovo u redu, ali sa jednim velikim, što ti kažeš, uslovom, da iza toga stoji neko sveštenstvo. Ne, ja znam, dobro, pošto ima tu ove emisije koje smo pustili, ja sam bio na toj tribini kada je objašnjeno i da će biti to i najavljeno i rečeno je da postoji određena podrška u toj Valjevskoj eparhiji. Ali, da ti kažem, to je tvoja ideja dobra, da se to organizuje širom Srbije, razumeš? Ja nekako mislim da je to jeste motiv njihov, da oni krenu, da se to krene širom Srbije, gledajući kako je to uradio, kako je to urađeno u Crnoj Gori. Međutim, ja opet govorim, u Crnoj Gori je to, ništa nije bilo spontano. To što je delovalo spontano, to je jedno, ali spontanost, ti pazi, 200.000 ljudi da organizuješ spontano, ne možeš. Znači, jednostavno je i da izađu sveštenici i tako dalje, sveštenik ne smije da izađe ako vladika ne odobri. Tu nema priče. Znači, u Crnoj Gori je to bilo organizovano normalno i kako se zove kao tako, naravno to je posle, pričalo si danas u Srpska narodna buna i sad ja znam šta god već, nebitno. Ideja je dobra, znači ideja je dobra i ja je podržavam i mislim da je treba podržati, i tvoja ideja je dobra da se to proširi. I evo, ajde da ne bude da ja mračim, jer se ti stalno mene napadaš. Pa mračiš, ako ćemo tačno, često. Pa dobro, često mračim, ali recimo da ja nisam pesimista, nego sam obavešteni optimista. Tako da jednostavno, hajde da to podržimo i da se nadamo da će u svakom slučaju biti dosta ljudi, da će narod izaći i da će prvo doći u hramove, znači taj dan, jer opet, ja bih tu citirao patrijarha Pavla, koji zaista imao više onako, kako da kažem, zaista mudrih i više nego pametnih i korisnih rečenica koje nam je uputio i koje su ostale iza njega. Jedna od njih je: Srbi su se odrekli Boga i Bog im je uzeo Kosovo. Kad se Srbi vrate Bogu i veri, Bog će im vratiti Kosovo. Isto ti priča i ovde, znaš, mi se odričemo Boga. Da li, kad si posljednji put otišao i da se okreneš i da pitaš, pa čak i među tim organizatorima, suorganizatorima raznoraznih tih priča i tako dalje, da ga pitaš kad si zadnji put zaista otišao u hram, kad si se zaista pričestio, kada si otišao onako sa željom i radošću na službu. Znaš, mislim da bez obzira što su nama hramovi puni na velike praznike, da je to ipak većinom folklor.
Znaš, da je to sad malo pomalo i pomodarstvo, ne znam, ti nisi bio ovdje, ja se sjećam, to je 90. godina kao bum, i onda su se ovi koji su redovno nekad išli u crkve žalili, kaže, mi sad ne možemo, ne znam, komuniste, oni koji su nas proganjali da nađemo, ne znam, da uđemo u hramove, i onda si imao situacije, pa i danas često na liturgiji imaš, ne znam, priča se telefonom, pričaju između sebe, skupe se tu, ne znam, izmenjuju recepte za vreme liturgije, znači, znaš, mislim da je to ipak još uvijek folklor, naravno nisam protiv toga, treba da bude što više iz kvantiteta ćemo roditi kvalitet u svakom slučaju, ali mislim da mi treba da, znaš, sam taj poziv kao kome je u srcu Vladika Nikole, pa mislim, znaš, ono, šta to znači? Znaš, i sam taj poziv ti je onako kao daje ti neku slobodu, ne vidi, ovo je jedna bitka za normalnu, zdravu budućnost Srbije. Ovo nije bitka za našu decu, ovo je bitka za naše unuke i praunuke. Znači, to je suština cijele priče, mi se sad ne borimo za decu, mi se borimo za unuke, zato što i za neku budućnost koja tek dolazi, znaš, a mi Srbi nismo baš tako poznati po tome da razmišljamo malo dalje od nekih 5-6 minuta unapred, eventualno 15 dana kako se sprema na more i tako dalje, znaš, e to je, mislim, malo problem. Ali apsolutno te podržavam, pa eto, čak i ako se desi da sve to uspije da urodi plodom, ja ću više nego srećan biti da ti platim to pivo. Znaš šta je tu nezgodno? Ja, mi smo dobili neke kritike, ali možda, ajde, moramo mi, ako ne može narod da se prilagodi nama, a ne treba, da se mi prilagodimo narodu. I sada... Tek to. Da, jer vidiš, ja, i ti si tu čak gori od mene, a to je da mi imamo nekako, čini mi se ti i ja, uređenu neku želju, što nije loše, jer ga malo izgledamo ko nam čori, ali imamo tu uređenu želju za nekom kritikom, razumeš? I to sad nešto nekog mrziš ili ne mrziš, ali voliš da nešto kritikuješ i da, ali vrlo često ne da bi nekog nalajavao, nego da bi to što postoji napravio bolje. Ti si malo komentarisao, tako sam ti ja razumeo da ovo sve je odlično, da ti mene podržavaš, tako. I ja sam se podržavam i ovo je odlično, ali ako ćemo već da tražimo neku zamerkicu malu, znači ovaj poziv koji je napravljen odličan je, ali mogao je da bude i bolji, precizniji i intelektualniji. Ajde ovako da kažem, ako može da napišeš bolje, ja vrlo rado ću to proslediti onima koji to štampaju, pa eto, doštampamo neki bolji poziv, nemam ništa protiv. Ne, nije stvar u tome, ja apsolutno podržavam i opet i kažem, ja prvi smatram da to ne treba da se radi, i ti znaš, i mi smo radili gomilu neke emisije vezano za to što se nama menja ta matrica, što nam se menjaju, seku nam se koreni, što pokušavaju da nam se promene, znači božanstvo, da verujemo neke druge stvari, da nam se nameću neki idoli koji nisu naše i tako dalje. Znaš, i što se toga tiče, ja ne bi sad posle ovoga, jer ovo je sad konkretan poziv, znaš, i ovo, mislim, treba podržati bez neke veće, tu ne, znaš, da li može bolje, pa mislim uvijek može bolje, znaš, ono, samo Bog to radi najbolje sad, pošto on ovih dana ne ordinira u Srbiji, onda se oslanjamo na sopstvene resurse, tako da ne bi se ja tu mnogo oko toga više bavio, jer ja bi tu sad samo jedno drugo pitanje pokrenuo, koje negde je paralela sa ovima, to ti je ovi protesti što su bili na Novom Sadu, znaš, i taj poziv, pazi, i taj poziv koji je bio kad bi se pustio na RTS-u, on bi završio posao. Znaš, da si samo rekao, dođite 28. velika litija ispred, ne znam, Valjevske crkve te i te, posle službe, dovoljno. Ne treba ti ništa posebno, ne treba se tebi tu da dolazi, ne znam, Đura Jakšić da ti piše neke zapaljive govore ili tako dalje. Neću spominjem moderne autore, jer ih ne smatram dovoljno dostojnim, kako se zove, pogotovo te patriote. Autore, kako se zove, koji su uglavnom rade za službe i tako dalje, ali sad da preskućemo taj deo. No, hajde mi napravimo paralelu s ovim protestom u Novom Sadu. Kažite nama, šta je to bilo lepo u Novom Sadu? U Novom Sadu je bilo tako veliki protest, zatvoren je most, izašli su zemljoradnici, napravili su blokadu, a nigde to nije objavljeno. Pa ne, nije objavljeno u ovim Vučićevim novinama, jeste u ovim drugim, nemoj tako, ali ni u jednom tabloidu ovom
što bi se rekao, Vučićevom to nije objavljeno, ali zašto je, mislim, to je stara praksa koja ovdje postoji, to se nama desilo, pričali smo 10 puta, ako je vest na neki način neprijatna i da može, ne daj Bože, za 0,1% da smanji rejting našeg predsjednika, ona se vrlo jednostavno ne objavljuje. Apsolutno se ne objavljuje. Imaš taj slučaj s onim avionom koji je pao u Grčkoj, da 2 dana ni jedan Vučićev list to nije objavio, pa su posle kad se to digla na veliko frka, počeli su da objavljuju. Znači, kako bi ti rekao, stvar je ta koja se vuče ovdje već godinama, to je valjda sistem Severne Koreje, da se objavljuje samo vesti koja, kako bi ti rekao, prijaju službi ili prijaju državi. Tako je, to najnovija je ovo od juče, da taj protest, prvo nije bio protest, dobro, jeste bio protest u ovom sadu, ja mislim, u 5 gradova Srbije. Ja sam na jednom mjestu, ako nije i to laž, kako bi ti rekao, kome više i da veruješ, je pisalo da je došlo 200 traktora. Ja mislim da je to preterivanje, tako to bi bio rekordan broj ovih traktora ikada da su se skupili, ali bez obzira znaš, samo za ustavljanje tog mosta i da je došlo 10 traktora ili 3 traktora, tu je već da se objavi novinama. Novine onda i služe da se objavi što se desilo, ali nije. I onda se ja slažem s tim kako si ti napravio tu paralelu, tako i ova inicijativa da se pravi litija u Valjevu ostaće na tome što ćemo ti i ja poznanicima da šaljemo taj poziv, pa će oni da šalju tako, pa ćemo kao to se radilo i u neka, sećaš se, davna vremena kada smo fotokopirali neke stvari pa onda delili drugima jer drugačije nije moglo, tihi prle i legalci. Tako da to će biti ovog puta i ja verujem, pazi, ja verujem, na primjer, kad bi država htjela, na primjer, da se ova manifestacija koja nam nadolazi, da se ona ne održi. Pazi, možda zamisliš da oni gurnu 3 najžešća protivnika pedera na Happy u najdarnijem vremenu, pa kod onog svinje što vodi prepodnevni program na Pinku i kod njega da dovede sada Bokana ili ne znam koga, pa da svi počnu da pričaju protiv toga, pa da se onda pojavi čovjek iz Valjeva koji pozove sav narod da dođe, tu bi se okrenula situacija za 1000 stepeni 5 puta u krug. I onda bi to imali bez ikakve frke, ali ti kada blokiraš sve to, kada mi živimo u mraku ili tako totalnom, onda naravno da su šanse da nešto ustanemo, da napravimo višestruko, ajde, ne znam kako da ti kažem, višestruko manje, višestruko. Ma ne, naravno, suština jeste u tome da je ovo, sviđalo se nekom ili ne, a tebi pogotovo, pošto ćeš gubiti okladu, ovo je državni projekat, mislim, premijerka je pre koliko godina pozvala, dala garanciju države, stali za toga i ti iz tog razloga imaš obstrukciju države. E sad, upravo to ono što ja govorim, ljudi ne shvataju zašto je bitno biti protiv toga. Nije to sad, tužna istina je da kad se okreneš iz nekog razloga, ljudi su manje više zombirani i sve više vidim ljudi oko mene koji bez ikakve, kako da kažem, koji sve više i više podržavaju aktualnu vlast, koji tvrde da je ovo nešto najbolje što nam se desilo u zadnjih, ne znam, tih 200 godina, jel? I prosto ljudi su zombirani i oni to smatraju, znaš, kod nas tu nema, ne, kao ti si buniš, to je, ne znam, ono, čim je to organizuje Vučić, to mora da je dobro, znaš. Sad ja opet kažem, znači, ljudi ne shvataju da je ovo nešto što treba da se, što nas čeka u budućnosti, to nije nešto će se desiti sada, to su probleme koji će nam se razviti u budućnosti. Ako želite dobro svojim unucima i pravunucima i čukun unucima, morate biti protiv toga. Znači, ne što si ti rekao, apsolutno, bilo kako nasilje na ljudima koji misle drugačije,
nego prosto ja ne vidim da ne treba podržavati promociju jednostavno takvog načina života. Oni da se žive, neko radi, dajte im sve prava, nek se žene, udeju što god hoće, ali kako se zove, znači zašto promociju toga, jer kako se zove, šta ćemo sledeće, znači ono sledeće nam ide, ne znam, promocija, svidjelo se nekom ili ne, a ja opet to mogu i da objasnim, znači, Američka asocijacija psihologa, kasnije psihijatere, to 70. godina preimenovala, to nije bolest, i to je, znači, gledano sa aspekta psihijatrije, odnosno psihologije, nije bolest. Međutim, gledano sa aspekta medicine, to još uvijek je bolest i sviđalo se nekom ili ne, to je tako zato što medicina i fiziologija neumoljiva. Ona kaže da jednostavno svaki organ ima svoju svrhu, a svrha reproduktivnih organa je reprodukcija. Tako da medicinski gledano to je dalje bolest, ja bih volio da mi neko dokaže da nije, a ja opet tvrdim jer to se uči na patologiji ili medicinskom fakultetu bez problema i ne može da se uči drugačije jer prosto bi se onda cijela jedna nauka opovrgla. Znači jednostavno ne treba nešto što je patologija, ne treba reklamirati, naravno ne treba ih šikanirati zbog toga, ali prosto to ne treba reklamirati i predstaviti kao način života. Eto. Znači, državni je projekat, kad bi država stala iza toga, jedino ko to može da uradi, to je crkva, jer to je jedina organizacija na kojoj, ukoliko želi, država ne može da utiče na nju. Znači, ukoliko zaista crkva povuče mehanizme koje ima, država tu ne može ništa da ih nekako spreči i natjera. E sad, ako su oni u sprezi sa državom, to onda sad druga priča i onda jednostavno moramo da radimo, kako ti kažeš, kao prve tihi, mora se raditi na taj način gerilski, ali onda moramo biti svesni da neće biti milijon ljudi na ulicama, bit će mnogo manje, ali dobro, svaki početak je težak. Znate, ne radi, baš se ispriča smo, ali eto, ja mogu stvarno da obećam, ajde, mislim da će biti zanimljivo da napravim jednu reportažu sa tog sa te proslave 200 godina crkve u Gornjoj Dobrinji i ja nekako da ti kažem, ajde, ne mogu napred da sada gledam, ali mislim da bi tu trebalo po svemu da dođe, ajde da ne preterujem, i ljudi iz državnog vrha, a i iz crkvenog vrha, ne bi me iznenadilo da ti kažem da dođe i najveći Srbin svih vremena koji je ikad rođen, i to je moguće, razumeš, tako da ajde vidjet ću, ja ću da idem sigurno, ja idem pravo da ti kažem Miloš Čavić, šta, o kome pričaš? Miloš Čavić? Pa ja nemoj tako bre, ti znaš ko je najveći Srbin svih vremena, to je naš sadašnji predsjednik Aleksandar Vučić, i ja mislim da će možda i on da ode tamo, je li on zaljubljenik u Miloša velikog, ali samo zato što on nekako smatra da je on njemu ravan. On to možda malo deklarativno, znaš, ali njemu ipak bližnji onaj crni ološ, regent Aleksandar, on vlada po tom principu, znaš, ne, kakvi nisi, znaš, nije Miloš, ne bi kod Miloša. Ne bi se kod Miloša radilo ovo što se radi ovde, znaš, da se prodaje strancima, da se izdaje, da se daje, da se pokrije, to kod Miloša nije moglo, znaš, kod Miloša se skupljalo. Slušaj, ne slažem se mnogo s tobom, ako mene pitaš, svi oni, hajde da završimo malo dobro ovaj razgovor, svi oni vladari, ovi, kako bi rekao, evo, na primjer, Putin, Erdogan, Vučić, onaj što nam je bio iz Egipta, kako se zove, Sisi, pa i kineski predsjednik, i ima i tako dosta, da oni stvarno mogu samo debelo da zavide i da budu ljubomorni na Kim Jong-il. To je pravi, mislim, gospodin, to je pravi gospodar, on kaže koliko ima mrtvih, toliko ima, koliko ima živih, toliko. Ima svoj privatni voz koji ga vozi tamo, ljudi ga toliko vole,
plaču za njim, trče za njim kada se pojavi, i po meni to je stvarno jedan najbolji lik trenutno na planeti. I ovi svi koji su neki kao vladari i smatraju sebe za vladarima, daleko, daleko su od njega, ne mogu oni njega nikada stignu, nema šanse.